Već desetak godina unazad, u januaru mesecu, plivački klub Proletar učestvuje na mitingu Dr. Fig u slovenačkom Kranju. Prema broju i kvalitetu učesnika, ovo je jedan od najjačih turnira u Evropi. Proletar su ove godine predstavljali Vuk Tomović, Bogdan Matić, Nikola Vlatković, Gloria Trankulov, Kristina Pager, Jovana Turinski i Vladimir Petraš. Po formi i okruženju, ovo takmičenje ne razlikuje se od zvaničnog evropskog prvenstva ili olimpijade. Takmičenje se izvodi po sistemu kvalifikacija i finala, što nije uobičajeno za mlađe kategorije. Ono što valja izdvojiti vezano za ovo takmičenje jeste da se u finalima koriste neki specijalni efekti da bi se dočaralo to finale. Plivači se prozivaju jedan po jedan, pritom se koriste razni svetlosni i efekti i magle, što deci povećava i adrenalin i sam doživljaj takmičenja. Kada spominjate sve te efekte i kvalifikacije finala, dakle, za nekoga sigurno jednog dana dobra priprema za neko veliko takmičenje? Pa, apsolutno, to jeste smisao ovog takmičenja, zato što dočarava neki ambijent svetskih prvenstava ili olimpijskih igara koji se rade i pripremaju baš po tom principu. Jednako impresionirani atmosferom su i sami takmičari. Što me je vatala trema i adrenalin i sve, ja sam se ocijekao tamo dole. I stvarno mi je bilo super, pogotovo kad sam izlazio, kad su me prozivali na 100 delfin, taj dim što je izlazio pored i to svetlo blještavo, stvarno je, nemam zamjerke, jako je lepo i trebalo bi to doživjeti. Pa dobro, to onda utiče na vas pozitivno ili što kažeš, pojede vas trema? Pa zavisi kako koga, mene je od svega pomalo. Najviše uspeha na ovom takmičenju imao je Vladimir Petraš, koji je ušao u tri finala, dok je na 100 delfin osvojio srebrnu medalju. Popravio je svoja najbolja vremena u disciplini 100 metara kraul, 100 metara delfin i 100 metara mešovito. Pa ja sam veoma zadovoljan sa tim mojim trkama i rezultatima, pogotovo zašto sam popravio od prošle godine. Pa eto što je rekao trener, sam uzao medalju na 100 delfin, bio sam drugi sa jako dobrim vremenom. Odlazak na mitinge, kao i uvek, zavisi od finansijskih mogućnosti. Proletar do sada nije propuštao Mimoza kup u Herceg Novom sredinom februara. Trenutne vremenske prilike ne utiču previše na pripremni period. Pa nije baš i da nema veze, s obzirom da vidimo sneg kroz staklo, ambijent je jako lep, s obzirom da je sve belo na polju. Mi radimo redovne pripreme za državna prvenstva koje su u martu, koje su nam veoma bitna. Završili smo zimski raspust koji smo odradili veoma jako i veoma intenzivno. Kruna sezone treba da bude u martu, kada je na programu prvenstvo države. Svako ima motiv da bude najbolji i još ponešto. Tvoj plan je dakle da budeš prvak u tvojim kategorijama? Da, da, da. I ako Bog da uzmem stipendiju.